Evo, ja sam upravo startovao recording, tako da, drugari, izvolite. Hvala lepo. Dakle, današnja tema su korutine. Prvo pitanje je, naravno, zašto pričamo o korutinama. To je jedna od 4 velike stvari koje su ušli u CEPUS plus 20. I prethodna 3 sastanka naše CEPUS plus grupe obradili smo te 3 ostale stvari. Beše ranges, koncepti i moduli, ostale su korutine. I sad to je onako objektivan razlog zašto to trebalo da se priča. Međutim, postoji jedan subjektivan. Mi u našem projektu imamo neki event loop koji u nekom trenutku ima funkciju koja se triggeruje i koja ima zadatak da dohvati nešto preko HTTP API-a. I sad obzirom da to je uvučeno duboko taj event loop, da bi to bilo non-blocking, to je moralo svašta da se uradi i bila bi jako lepa stvar ako bi mogli samo da ukucamo tamo negde ko await i da sve to lepo radi i da dobijemo samo asinhroni kod tamo gde je bio sinhroni. Sad, koliko ćemo to uspeti, to očigledno vidjet ćete da smo daleko od toga, ali ajde reći. Sad, u CEPUS se definiše korutina kao nešto što u sebi sadrži kao await, kao return ili kao yield. To nešto ima sintaksu funkcije, ali nije funkcija, nego je korutina. Sad, to je u C++, ova definicija nam je jako malo znači. Pominje se tako tada te 3 ključne reči, ali ajde da vidimo mi šta su korutine i kako su se one pojavile. Ovo su neka 3 mesta gde smo našli da se prvi pominju korutine. Eto, 58. Melvin Conway je skovao termin korutina. Donald Hooknut pominje u svojoj knjizi, ima jedno čitavo poglavlje u tome, to je poglavlje. Dalje CSP, Communicating Sequential Programming, kao je jako značajna knjiga u računarstvu. Često se na to referencira kao da su korutine, mada nije baš najsličniji, nije skroz isti koncept, ali ajde, ljudi često smatraju da su to korutine, pa smo to naveli i ovde. Sad, ajde da vidimo šta je korutina. Korutina je generalizacija funkcije. Ako imamo običnu funkciju, flow obično ide tako što pozivač pozove funkciju, izvršavanje se prenosi na funkciju ili u ovom slučaju korutinu, mnogo lepše zvuči. I kad se to završi, vrati se nazad izvršavanje pozivaču. Korutina je nešto što nam omogućava da se vratimo ranije. To jest, pored invoke i finalize dela, imamo i mogućnost da suspendujemo tu stvar i posle da se vratimo tamo gde smo stali. Obično u razmatranju caller i resumer na ovoj slici su jedna stvar, ali uopšte ne moraju da budu ista i čak to mu daje veću, to mu daje snagu u stvari. Ali poenta je, znači, ako imamo invoke, prebaci se izvršavanje na korutinu, u nekom trenutku se okine suspend se izvršavanje prebaci na neko drugo mesto i sad korutina čeka da je se ponovo okine resume, gde će onda nastavi iz istog stanja gde je stala. Tako da je korutina generalizacija funkcije koja može da se suspenduje i nastavi. Da, i dobro, mislim, to je lepo, ali mi sad pričamo o C++, ajde vidimo šta su te korutine u C++, sad kako smo navikli, u C++ je sve mnogo kompleksnije nego u ovim ostalim normalnim jezicima i definicijama, ali postoji uvek razlog za tu kompleksnost, tako? Razlog je uvek isti, zato što neko misli da može da izvuče veće performanse, nekad to izvučemo tako što sednemo i bavimo se tim i razvojemo neku
suštinu ispod toga i koji je matematički model, koji su aksiome i šta gradimo iznad toga. I onda kada to uspemo, jako smo zadovoljni. Nekada ne shvatimo ništa i napravimo korutine, gde smo samo seli i saslušali sve što su ljudi razmišljali i hteli da postignu i hteli smo napravimo jedan language mehanizam koji omogućava sve to. I ako je iko ikad gledao same interfejse i načine interakcije korutine sa ostatkom jezika i sa C++, verovatno imao traume narednih par dana, zato što postoji 20 različitih načina da se svaka stvar iskaže, svi su code-dependent, ali opcioni. Takođe, neke stvari sa nekima rade, ne rade, znači to je baš sve jako čudno. Ali ajde mi da pokušamo da se vratimo na ono što je Mirko rekao i da vidimo kako C++ u stvari omogućava te stvari. Znači, da imamo funkciju koju mi možemo da zaustavimo i onda nastavimo i šta je u stvari jezik dodao. Znači, fundamentalna ideja koja je dodata je taj suspension point, znači to je ta tačka prekida. Znači, mi želimo da u funkciji možemo nekako da definišemo tačke prekida i ono šta je C++ pored toga dodao je rekao, postoje dve tačke prekida koje su uvek fundamentalno bitne, to je prva tačka na samom ulazu u funkciju i posljednja tačka na samom izlazu iz funkcije. I to je sad na ovoj slici nacrtano gde imamo ovu initial suspend koja je na ulazu, final suspend koja je na kraju i proizvoljan broj tih suspenzionih tačka koje mi možemo sami da dodamo. Evo, ja i dalje nisam ništa pametno rekao, ajde da se vratimo na ono što je Mirko inicijalno rekao. Znači, što se tiče sintakse i gledanja samog koda, mi korutinu prepoznajemo tako što se javlja jedna od tri reči, co-await, co-return ili co-yield. I ok, super, ali i dalje nismo rekli šta su te reči, šta je co-await, šta je co-return, šta je co-yield. I sad ćemo da nabacimo neke primere, da vidimo da li će to da nam pomogne. Da krenemo od co-await, znači co-await je suštinski mehanizam definisanja suspension point, suspenzione tačke. Ono šta on omogućava, koja je ideja, da kažemo, jeste da se u tom momentu omogući vraćanje egzekucije koloru ili nekom drugom. Znači, omogućavamo da ako treba da čitamo na soketu, da ako podaci nisu stigli, da se mi tu suspendujemo, da neko drugi nešto radi dok ti podaci ne stignu i kad stignu da se mi rezumujemo. To je bar ideja. Znači, co-await obično se koristi u delovima gde mi želimo da imamo tu neku asinhronu komunikaciju. Tako, co-return je samo return u korutinama, on je morao da se razlikuje od običnog returna zato što compiler mora nekako da prepozna da mi uopšte govorimo o korutini, na primjer u ovom slučaju ovde koji imamo, ovde nema co-await, nema co-yield. Znači da stoji samo return, ovo bi bila obična funkcija. Znači co-return je samo return u korutini, ovo je neki opet primer, neću da ulazim u to šta je ovaj lazy, fundamentalno nije bitno. Imamo treću stvar koja je co-yield i ok, to sad postoji opet kao neki syntactic sugar koji je fundamentalno samo thin wrapper oko co-awaita i verovatno postoji zato što su ljudi, kao i sve ostalo u C++, mi želimo da imamo moć iskazivanja svega, želimo da bude lepo, ali ne bude lepo, ali bismo volili da sve možemo. I kao Python ima yield, ajde mi da imamo neki yield, i onda smo dodali naš co-yield, što da ne. I dobro, mislim, ok, to su neke reči, ali trenutno ono što mi u jeziku imamo, osim tih reči su mehanizam da tim rečima damo neko značenje. Pošto te reči bez značenja su beskorisne. Kao što znamo, C++ nema veliku želju da nameće značenje. On
ostavlja prostor da mi značenje sami definišemo. I sad, kako se to značenje definiše? Definiše se kroz neke koncepte. Ja da vidimo šta su ti fundamentalni koncepti i stvari koje postoje. Znači, postoje 4 neke bitne stvari, to su promise object, coroutine handle, coroutine state i awaiter object. Ja da vidimo šta svaki od njih u stvari predstavlja. Znači, promise object je u stvari stvar koju mi vraćamo korisniku. Je li tako? Znači, to je stvar koja u ovom celom svetu definiše šta radimo na tom initial suspendu i šta radimo na tom final suspendu i definiše šta korisniku uopšte vraćamo. Što je fundamentalna ideja promise. Znači, on pored toga definiše šta ko yield unutar korutine sa tim povratnim tipom radi, ali ono čime se on fundamentalno bavi je tim ulaskom i izlaskom. Pošto smo opet u C++, postoji različiti način izlaska. Mi možemo da izađemo tako što je funkcija void, možemo da izađemo tako što smo vratili neku vrednost ili možemo da izađemo tako što se desio neki exception. Sad, za svaki od tih mogućnosti postoji zasebna funkcija koju osoba koja piše svoj promise tip može da customizuje. Ako vas zanima koje su to tačne funkcije, sve piše na CPP references, ali fundamentalno nije bitno. Znači, bitno je šta to konceptualno pruža. Znači, konceptualno dobijamo mogućnost interagovanja sa ovim initial suspendom i final suspendom. Tome služi promise objekt. Što se initial suspend razgovarano od ovog end suspenda razgovarano od final suspenda? Da, znači, ovako. Ti kada... Da ponovim pitanje. Znači, pitanje je zašto su initial suspend i final suspend različiti i odvojeni od ostalih suspension pointa. Razlog zašto su odvojeni i različiti je zato što ostale suspension pointe korisnik ručno dodaje. Znači, na primjer, u ovom ovde kodu koji piše, ovde ko yield definiše suspension point. Znači, on je eksplicitno definisan od strane korisnika. Dok je jezik sam odlučio da će svaka korutina da ima još 2 suspension pointa, gde je jedan definisan na samom početku funkcije, znači negde ovde, i drugi definisan na samom kraju funkcije, znači negde ovde. Znači, to je, jezik je odlučio da to stavi zato što smatra da je jako bitno da to postoji. Znači, mi bismo mogli verovatno ručno da na početku dodamo taj quo await, na kraju je već zeznuto, zato što gde je kraj funkcije? Znači, ti možda imaš više returnova, ti možeš da trojiš exception, može svašta nešto da se desi, onda je to jako, za kraj je jako zeznuto. I za početak je opet, mislim, manje pipovo, ali neko je smatrao da je to bitno i sad, pošto za ostale te tačke suspenzije, na primjer ovde, mi radimo ko yield nečeg, ali tako, to nešto može da nosi informaciju šta se dešava na toj tački suspenzije. I tome u stvari služi awaiter objekat. Ali za ove inicijalni i finalni suspend ne postoji objekat koji je sa tim asociran. I onda taj promise tip mora da kaže šta se tada dešava. Znači, to je njegova suština. Ok. Sledeći od ovih pojmova je coroutine handle. Znači, coroutine handle je samo handle ka corutini i on provajduje 2 funkcije, suspend i resume, i fundamentalno je stvar koju kompiler magično pravi i mi ne znamo šta je to, on samo provajduje te 2 funkcije. Znači, to je magični način interakcije sa samom korutinom. Druga stvar koja je isto magična je ovaj coroutine state. Znači, svaka ova korutina sa sobom ima asocirano neko stanje i coroutine state služi tome da to stanje čuva. Znači, šta se u tom stanju nalazi? Znači,
imamo ovaj promis objekat koji smo malo pre definisali, tako, znači on se nalazi u korutin stanju, u tom korutin stanju se takođe nalaze svi parametri koji su prosleđeni funkciji. Znači, suštinski, mi na poziv korutine možemo da gledamo kao na konstruisanje korutin state. Znači, poziv korutine fundamentalno stvari konstruiše korutin state, korisniku se više manje vraća korutin handle i on sa tim korutin handle može nad ovim stateom da izvršava resume i suspend. To je ono što se fundamentalno dešava. Sad, znači, taj state, pored argumenta funkcije ili konstruktora koji su njemu došli, je li tako, promis objekta koji smo morali da definišemo, što je u stvari taj kao return njegov, mora da čuva dokle je stigao, tako, na kojoj smo trenutnoj tački suspenzije i mora da pamti aktivne lokalne varijable. Tako, glavna vrednost u stvari korutina je u tome što mi ne moramo da pazimo koje lokalne varijable gde koristimo, nego se one magično pamti i čuvaju state-u za nas. Sad, što ima jako puno magije, u zavisnosti od toga koliko je kompiler sposoban da vidi šta si ti magično radio, to može da bude jako super i performantno i može da bude malo manje super i da dobijemo hiperlokaciju. I opet, zašto? Zato što za početak, da bi se ovo statički desilo, kompiler mora da statički zna koja je veličina svega ovoga. Znači, ako je skup aktivnih lokalnih varijabli nije moguće odrediti u compile time-u, ovdje će se desiti neka hiperlokacija. I opet, zadnji koncept koji nam je ostao je taj awaitable/awaiter objekat i u ovom ovde kodu dole, to su konkretno ove boldovane stvari, znači return vrednost 3D i write. Sad, šta je awaitable objekt? Znači, awaitable objekat je fundamentalno stvar koja može da se co-awaituje, to je stvar koja introduce tu tačku suspenzije i taj objekat sa sobom mora da nosi neke 3 funkcije, ali ono čemu on u stvari služi je da definiše šta se dešava pri izlasku iz korutine i pri ponovnom ulasku. Znači, taj tip je samo stvar koja omogućava da mi kao programeri ubacimo proizvoljan kod u stvari pre ove tačke i ispod ove linije. To je ono šta taj language feature fundamentalno pruža. Sad, ono šta on nama omogućava da radimo je verovatno jako neočigledno iz ovog svega što smo ispričali, zato sledeća stvar o kojoj ćemo i da pričamo jeste sama motivacija. Da, sad ovde šta je zanimljivo, ako pogledate bilo koji, to jest većinu tokova koji su na temu korutina, sad bi ljudi ovde pokazali kako izgledaju baš C++ interfejsi svih tih koncepata koje je Petar pomenuo, naveli bi koje su funkcije u svakom od njih i onda bi napravili jedan generator, iskoristili co-yield i pokazali kako može da se napravi generator, što smo i znali bez korutina. Sad, ovde niko nam, to jest jako retko postoji mesto gde može da se nađe zašto bi mi uopšte koristili ovo. Sad, ako se vratimo na osnovne primere ovako nečega što smo imali na početku, gde mi imamo neki posao, neki job koji pročita nešto sa soketa, dobije vrednost, izračuna nešto na osnovu te vrednosti i, na primjer, upiše to u bazu podataka. To je ono na što smo navikli nekada još, i standardni blocking API. Šta je problem tu? Problem je što na svakom od ovih koraka mi moramo da čekamo. Znači, prva ova linija gde kaže read soketa, znači znamo da mi moramo da čekamo jako dugo dok se nešto ne pojavi na soketu. Sad, s druge strane, ako su ove
druge funkcije duže ili recimo imaju stvarno aktivno izračunavanje, mi bi to vreme utrošeno na čekanje da se nešto desi na soketu možda mogli bolje da iskoristimo. Ali to u ovom načinu pisanja ne može. Znači sve je blocking, sve je sekvencijalno jedno za drugim. Sa Future API-em dobili smo da to blokiranje malo odaljimo. Znači, mi ako koristimo den API iz Future-a, mi možemo da kažemo kada se nešto pojavi na soketu, mi onda pozovemo ovu kontinuaciju dole. Kako se zove, time smo dobili da blokiranje može da se odgodi. To jest da samo kreiranje ovoga ne blokira automatski nit na kome je napravljen. Opet neko mora da uradi neki get, mora nekako da pokrene sve ovo, ali smo odgodili to i pustili korisniku da se bakće sa tim. Međutim, dobili smo i ovo, tako, mnogo ružan kod gde ne može da se isprati šta piše. Sada, korutine nam daju onu prvu varijantu, znači da kod jako liči na blocking, ali da dobijemo tu asinhronost. Znači da u trenutku ako read čeka nešto tamo da dođe na soketu, mi možda možemo da radimo nešto drugo na nekom drugom threadu. Opet je ovo ostavljeno na drugom nivou da se sredi ko će to da pokrene, ko će to da scheduluje, ali dobili smo tu mogućnost da je to sada moguće. Međutim, šta nedostaje? Prvo, kako korisnik poziva korutinu. Mislim, otprilike, pre nego što sam bilo šta pogledao malo više vezano za korutine, svi primjeri su bili staviš Coveit ispred i onda dobijaš sve to što želiš, međutim to samo jednostavno ne funkcioniše. Ako u jednom trenutku uđeš u space korutina, jako je teško, to jest nije jako teško, nego moraš eksplicitno da izađeš. Neko mora da pozove korutinu, neko ko zna da poziva korutine mora da pozove korutinu. Ali dobro, ajde vidit ćemo to još. Drugo, da li ono što sam do sad pisao, da li funkcije koje su pisane u velikim projektima i dalje mogu da se koristi sa ovim korutinama? Mislim, jako bi lepo bilo, ali to teško da će moći. I treći, biblioteke. Možda je ovo trebalo da bude i prvo, a možda je ovo trebalo da bude i na prvom slajdu, ali ono što nam je C++20 dao, to su building blocks za korutine. Znači, ako ne nameravate da se bavite pisanjem biblioteka za korutine, ono što je ušlo u C++20 realno nije vam ni potrebno. Znači, dodati su koncepti, dodati su te stvari, ništa od toga ne može da se koristi bez neke biblioteke. Biblioteke koje ima uglavnom su polovične, koje postoje uglavnom su polovične, tako da jedno radi na Windowsu, drugo radi na Linuxu, mislim, ništa nije kompletno, ali u svom slučaju daleko je od standarda. Ali ajde da vidimo opet redom. Znači videli smo ova prva stvar, kako korisnik poziva korutinu. Znači imamo onaj blocking API sa početka, opet jednostavan primer, kako pozivamo, tako što pozovemo job od socket. Ako imamo više, mi pozovemo jedan za drugim, to je sve standardna priča. Sa ovim Future API-om, ovde trebalo piše Future, a ne blocking, dobro. Sa Future API-om, calling kod je, eto, ako pozivamo single, samo jedan job, u nekom trenutku moramo da pozovemo get, znači kreiranje ovog joba je odvojeno od čekanja, ajde tako da kažem. S druge strane, ako već vidi se prednost ovde u ovom multi-exit primjeru, gde mi možemo da napravimo 3 džaba, a onda na kraju da čekamo sva 3. I onda bi ovde već praktično umesto da se sumiraju vremena
izvršavanje za ta 3 džaba u blocking, kao u blocking primjeru, ovde već i dobijamo maksimum u ta 3. Sad još jedna zanimljiva stvar što mi od ovoga jako lako možemo da napravimo neki higher level API koji će da nam da neke mogućnosti da mi to lakše pišemo. Šta je ono tamo bilo problem? Problem je što je egzekucija jako statička. Znači, taj future API nešto radi sa egzekucijom, negde on to čeka, mi ne možemo da utičemo na to. S druge strane, imaju pokušaj na drugim mestima kako da se dozvoli da korisnik lakše utiče na egzekuciju. I onda Sean Parent ima ovu svoju New Concurrency Library gde je egzekuciju praktično ubacio u Future API i s tim što je onda dobio da taj egzekutor mora da se prosleđuje na sva mesta, dobio je jako intruzivan kod, ali s jedne strane, znači ono je multi-exec je isti, može da bira egzekuciju, ovde vidite mi smo izabrali kao default egzekutor neki da radi. Sad, higher level API, opet s desne strane vidite, jako lako se pravi, međutim šta smo ovde dobili? Ovde smo dobili da biranjem drugog egzekutora mi možemo da dobijemo paralelizam. Znači, kod je napisan tako da podržava, tako da je konkurentan, ali koristeći thread pool egzekutor, mi smo ga napravili da bude paralelan, da je izvršavanje paralelno. To je sad zgodno. Međutim, i dalje, ovo je s leve strane, ovo je katastrofa, ne može da se čita, tako. Evo, pitanje jedno. Pitanje je, jer korutine se rade u jednom threadu, a ovo sa ovim egzekutorima, to sad, kako se to raspoređuje po threadovima? To je nezavisno od ovoga. Znači, mi dozvoljavamo korisniku da nezavisno bira način izvršavanja. Znači, ti generišeš praktično drvo izvršavanja na jednom mestu, a na drugom mestu se daje način izvršavanja. Ovaj egzekutor to definiše. Da li ćemo dati 3 niti, da li thread pool, da li će sve na jednoj niti, to je nezavisno od ovog levog koda. To je poenta sa egzekutorima. Da, i ovaj default egzekutor, koliko ja znam, te mi Mirko ispravi, to je single threaded egzekutor, je li tako? Single threaded. Da, tako da ti nisi dobio paralelizam dokle god ne pozoveš ovaj thread pool egzekutor. Prvi set znači kad si jedna zaglavljena pređe na drugu, kad si druga zaglavljena pređe na treći krug, Tako. Sad, znači ovo vidimo jako loše izgleda kod. Sa korutinama vraćamo se na ono što nam je lepo, znači lep kod sa koa weightovima samo ubačenim. Sad, s desne strane vidimo kako bi to izgledalo, znači ako pokrenemo jednu stvar, ako pogledamo više stvari, ako pokrenemo paralelno. Šta je ovde zanimljivo? Zanimljivo je da bi pokrenuo bilo kakvu korutinu iz, na primer, maina, moraš da pređeš u space korutina. Znači, to je ovo sync-wait. Znači, neko ko zna da radi sa korutinama, sync-wait funkcija, mora da je rezumuje praktično, da vodi računa o njenom nastavku. Sad, šta smo još dobili? Ako mi koristimo celo taj sistem egzekutora sa svim tim korutinama, dobili smo lepo higher level API za pokretanje više korutina, a s druge strane isto tako thread pool ako iskoristimo, isto će to da radi jako lepo i onako kako smo želeli, a želeli smo da pišemo kod ovako kao što je sa leve strane. Je li tako? To što ovde ima, postoji ovo s desne, to samo zanemaruje. Izvinjavam me pitanje, znači ovo je read. Pitanje, read, calculate, write to DB, je su to obične funkcije ili je to nešto posebno? To su sad korutine, znači čim ima core weight ispred, to postaje korutina. Znači sa core weight ti možeš da zoveš samo iz tvoje korutine druge korutine. Tako je, to je jako striktno. Znači ne možeš, ako postoji core weight u funkciji, to tvoje postaje korutina. Sada, što znači da ti iz maina ne možeš da pozoveš korutinu, normalno. Mislim, nećeš dobiti korutinu, dobit ćeš neki objekat koji korutina vraća, ali nije prava korutina. Znači ti mora da postoji
egzekutor koji zna da su to korutine koje će da pokrene korutine. I sad to što ovde je ovaj kod s leve strane izgleda jako sličan onome blocking kodu, to je samo izgleda tako. A ne, ja mislim da ti Ivica pitao da ovo read, ono isto mora da radi core return na kraju, ne može da uradi obično return. Da? Ne može da radi obično, to sve moraju da budu korutina. Znači mi smo u nekom trenutku prešli u svet korutina, on sad samo radi sa korutinom. Samo povratni tip ovaj task, što to znači? Povratni tip task, šta znači? Povratni tip task, šta znači, to je jedan od onih koncepata koji, to je... Da, znači to je baš onaj promise objekat. Znači, ok, tako, ovo je sad lepo da kažemo, tako. Izgleda identično, po znacima navoda, kao onaj blocking kod. I u svim tokovima koje možda nađeš na internetu, svi više manje pričaju o tome, jao vidi blocking funkcija, jao vidi future ružno i evo ga kod sa korutinama, identičan je kao ovaj blocking kod, samo sam dodao kao wait. Ali ono šta ti niko ne kaže je da ovaj calling kod se skroz promenio, da to skroz drugčije moraš da razmišljaš o toj nekoj egzekuciji o svačemu nečemu, da se stvorio da taj neki task tip koji je bolje me ne pitaj šta je, niko ne, više manje, znači više manje ako se baviš asinhronim, ako praviš nešto što u sebi ima čekanje, možeš da posmatraš da uvek vraća task. Znači to je wrapper, znači ovako. Task, je li tako, task je koncept za početak? Ne. Mora, to jest, ne, task mora da ispunjava koncept. To je tačno. Znači sad, fundamentalno, što se tog tipa tiče, ono što su ljudi videli, više manje postoje dva neka standarda. Postoji taj task i postoji generator. Znači, ono čemu te stvari služe je prelasku iz space-a korutina u taj neki user-facing space. Znači, konkretno task služi tome da korutinu pretvoriš u nešto sa čime egzekutor zna da radi. E sad, logično pitanje bi bilo šta je egzekutor i to možemo da saznamo 2023, ne znamo, znači nećemo nikad saznati, razumeš? Svake godine ćemo saznati za 3 godine. Tako je zadnjih... Nisu... Samo, izvinjavam se, ako može samo jedan detalj. Egzekutor i trebalo je da uđe u C++ 20, trebalo da uđe u C++ u 20. U 14, pa u 17, pa u 20. Ništa od toga ne Znači, ovo ništa nije u standardu. Znači, ovo je sve iz... Ako može samo jedno pitanje ili detalj. Rekao da je jedino generator u C++ 23, ništa više ne postoji. Razumiješ, ovo sve desno je iz CPP Core biblioteke i ući će zajedno sa egzekutorom, efektivno. Da, mislim, ako hoćeš da koristiš korutine, ti ovo sync, wait, ovaj default scheduler, postoji biblioteka u kojoj je to implementirano. Ali implementirano je tako da radi u trenutnom standardu. Znači, to je usable, sad treba da neko sedne i napiše sve to. Nije usable. Nije usable. Znači, to je implementirano i demonstrira da je ovako nešto uradivo i nije usable. Znači, ništa od toga nije production ready i niko to nigde ne koristi. Da, mislim, ja verujem da Microsoft ima svoju implementaciju, neku biblioteke za korutine i to nisu open source-ovali i to koriste u svojim proizvodima i to je to. Da. Da imamo nekog ovde iz Microsofta možda da potvrdi. Da, ali da se vratimo na taj objekat, znači on služi adaptiranju korutine u nešto sa čime normalna funkcija može da radi. Znači, generator adaptira korutinu u range, je li tako? A task adaptira korutinu u nešto što egzekutor može da izvrši. Aj samo sekund. Goran vam kaže da job da nije korutina, on bi vraćao void, a u ovom slučaju treba reći da je task u stvari task od void. Tako je. Slažem se. Ali, da, znači, fundamentalno taj tip govori o tome kako obično, znači, u šta se korutina pretvara iz percepcije obične funkcije.
li tako? Da. I ništa, sad možemo pređemo na drugo pitanje koje je više manje ono što je Ivica postavio, a to je kako da veitujem postojeću funkciju, tako? Pošto ovo Mirko što je demonstrirao, mi smo imali ovaj neki blocking API i tu je pisao read, calculate i write to DB. Ok, to svi manje više mi je jasno šta je. I onda je došlo future API i opet su pisali iste funkcije, ali očito da je ovo vraćalo byte, da je ovo vraćalo neki int i da je ovo vraćalo neki int, a ovde se vraća neki future. I onda smo imali neku treću biblioteku, to je vraćalo neki drugi future, i onda smo imali korutine i ovo je očito vraćalo neki task. Sad, svo vreme mi pišemo istu funkciju, ali to fundamentalno nije ista funkcija, znači, nijedan od ovih readova nije isti i to je ono što više manje niko ne kaže, znaš, svi se prave da je to isto i da to magično radi, ali ne radi. Znaš, kako ja svoju postojeću funkciju da awaitujem? Kratak odgovor je nikako. Postojeću funkciju ne možeš da awaituješ i to je to. Sad, ok, ajmo dug odgovor. Pa teško možeš. Mislim, možeš, možda, nekad. Zavisi kakva ti je funkcija, razumeš? Postoje različiti tipovi funkcija, fundamentalno. I sad, ajde, postoje neka široko gledano 4 tipa. Znači, ti imaš baš blocking funkciju koja je napisana da bude blocking, nju efektivno ne možeš da awaituješ, zato što ona u sebi ni na jedan mehanizam nije definisala tačke suspenzije. Znači, ako ona radi neki blok i interno u sebi se blokira, ti ne možeš tu asinhronost da izvučeš ako si napravi da ona već sinhrona. Znači, blocking funkcije nikako ne mogu da se transformišu u nešto što može da se awaituje. Onda imamo ove async read funkcije, to ste mogli vidjeti u nekoj networking biblioteci, one skoro uvek primaju egzekutor u sebi. Znači, ako primaju egzekutor u sebi, verovatno opet ne možete nikako da ih pretvorite u nešto možda se awaituje, zato što, kao što smo videli, koncept egzekucije je fundamentalno odvojen od korutina. Znači, korutina definiše graf egzekucije, egzekutor taj graf izvršava. Znači, bilo koji API koji zahteva egzekutor nije nužno idealan za rad sa korutinama. I sad neko bi rekao, pa da, ali ASIO ima taj API, ali on omogućava rad sa korutinama. ASIO fundamentalno ima lower level API koji ne radi tako, no iz kog su oni napravili rad sa korutinama. Znači, fundamentalno iz bilo kog API-a koji je ovaj kao coroutine read, jako lako se pravi async read, iz async reada se jako lako pravi blocking read, tako što se samo waitujemo. Postoji ovde ova neka četvrta stvar koju smo nazvali try read i u stvari sve ove stvari, mi se svo vreme pričamo o nekoj asinhronosti, ali asinhronost fundamentalno ne postoji. Znači, sve što mi možemo da uradimo je suštinski sinhrono. Znači, ok, naš operativni sistem, ali tako, provajduje nam asinhron API za rad sa soketima, na primjer. Ali tako, on nam kaže kada neki bajtovi dođu na soket, daje mi funkciju koju žele da se izvrši. Ali to je, opet, deluje asinhrono, ali je fundamentalno laž. Tako, operativni sistem je taj koji u pozadini sedi i poziva neki sinhroni poziv koji je da li su stigli neki bajtovi i ako su stigli neki bajtovi, vidi koje funkcije treba da izvrši za te bajtove. Znači, taj koncept gledanja da li je nešto spremno za izvršavanje, to je ovo try read. Znači, to je u stvari taj niži API, gde ti vidiš je li nešto spremno, ako je spremno, izvrši, ako nije spremno, suspenduj se. I u momentu kada to uradimo, ako podaci nisu spremni, suspendujemo se, u suprotnom podatke prosledimo dalje, mi smo od tog try reada napravili ovaj coro read. To je fundamentalno korutina. Znači, bilo koja funkcija koja u sebi ima taj
koncept suspendovanja. Ne mora da bude funkcija, može da bude i objekat koji u sebi ima next metodu ili šta god. On fundamentalno može da se adaptira u nešto što je awaitable. Koliko je to kompleksno da se uradi, nije očigledno. Zavisi od primjera do primjera, ali to je glavna stvar koju korutine nude i sve ovo, i na što treba da sve nas nateraju da razmišljamo je taj koncept granularnosti posla. Znači, mi želimo da taj graf egzekucije koji efektivno pravimo, napravimo da bude što granularniji, zato što onda iz te granularnosti možemo da shvatimo šta je nezavisno i da tu nezavisnost nekako iskoristimo. Ali ako graf koji smo napravili nije granularan, onda mi iz toga ne možemo da izvučemo veliku vrednost. I ok, sad sam ja opet mnogo pričao, ajde da imamo neki kod za kraj. Ići ćemo na Godbolt. Znači, trenutno je na Godboltu ovo u stvari jako lako je raditi sa korutinama. Kako se radi sa korutinama na Godboltu? Ovo ćemo ovako malo da povećamo za početak. Ok, stavimo std jednako C++20 tag, to znači da koristimo C++20, moramo da dodamo lp-thread da bi znali koju biblioteku za threading da koristimo. I u ovom libraries smo dodali ovaj CPP Coro. Znači, CPP Coro je ta prototip biblioteka koja dodaje support za korutine. Sad ono što ovde imamo baš ovaj kod koji smo gledali, ovaj blocking kod, i isto tako imamo ovaj coroutine kod. I ok, stvarno vidimo da su oni jako slični, egzekucija ono što smo pričali, je li tako, sync wait, schedule all on, i onda jobovi, ovde su samo jobovi izlistani ručno. Ajde da vidimo šta se tu u stvari razlikuje. Znači, ajde da uđemo u ove read, calculate i write to db funkcije i vidimo šta se dešava. Znači, ovaj write to db, on fundamentalno ima neki IO delay, je li tako, on čekuje konekciju. On čeka na konekciju, čeka i onda vrati neku vrednost. Tako, calculate fundamentalno ima neki CPU delay. Tako, on je, koristi CPU resurs. Tako, on baš stvarno koristi resurs. I onda imamo read, to je opet neki IO delay. Tako, mi čekamo da na socket nešto dođe. I sad, ajde imamo, ok, CPU delay je samo, smo stavili thread sleep, gde mi taj thread više manje tako koristimo. Dakle, ovaj IO delay smo seli nekako drugčije napisali. Sad, ovde nije očigledno zašto je on drugčije napisan, zato što je napisan da bude korutina. Znači, kao što smo malo pre rekli, jako je bitno da mi imamo što više tih tačaka suspenzije, da mi kada ništa ne radimo, neko drugi može nešto da radi. Znači, ono što smo ovde konkretno u ovom IO delayu uradili, tako, ajde da se vratimo prvo dole. Ove funkcije read, calculate i write to db su identične kao u sinhronom kodu, osim što smo dodali co-wait na ove IO delayove i CPU delayove. Fundamentalna razlika koja se sada desila je to što smo napravili da ovaj IO delay, umesto da čeka tih 0,1 sekundu, on pogleda u sat, vidi da li je moje vreme čekanja isteklo, ako je isteklo vratim, ako nije suspendujem se, da neko drugi može da radi. Tako, to je ono što u stvari korutine nude. Sad, kako smo to postigli? Znači, uzeli smo vreme, ovo co-wait delayer, to je samo ubacivanje tačke suspenzije. Zašto ovako? Zato što nisam znao kako bolje može. Ali da, znači, šta je u stvari tu task? Znači, task je sledeći. Mi uzmemo trenutno vreme, ovo end, to je neki ekvivalent tog try read. Mi vidimo koje je trenutno vreme, koliko je vremena prošlo od mog pozivanja. Ako je prošlo dovoljno vremena, ja ću da ti vratim vrednost. Ako nije, suspendovat ću se.
Znači, ono što smo postigli je da ovaj ovde task, umesto da ima, ali tako, jedan blok sa 3 tačke suspenzije i da onda postoje te neke 4 bloka, ali tako, ono što smo postigli je da ovi blokovi se sastoji od 100 nekih tačaka suspenzije. I onda, kad imamo 2 taska, ono što smo mi ranije mogli da uradimo, mi smo mogli samo ovako nešto da uradimo. Tako, išao je jedan blok, pa drugi blok, pa treći blok, tako, išao je prvi blok prve funkcije, pa prvi blok druge funkcije, pa drugi blok druge funkcije, pa prvi blok, pa drugi blok treće funkcije, tako redom. I ono šta se dešavalo je da smo mi u stvari blokirani na ovom IO delayu, iako na IO nikad ne moraš da budeš blokiran. Tako, IO znači ja čekam da nešto s polja dođe. To je apsurdno. Ne treba nikad čekati da nešto s polja dođe. Znači, mi uvek želimo da budemo bottleneckovani na CPU fundamentalno. Mislim, ako ne cilje da iskoristimo sve CPU resurse, naravno. Znači, dodavanje suspenzionih tačaka nam omogućava da ranije shvatimo da trenutno nema posla za nas i možemo nekom drugom da damo. Tako da, više manje svaka funkcija mora da se prepiše, ali ako smo pažljivi, dolazimo do toga da samo te neke donje atomične funkcije mogu da se prepišu, da ekspozuju tačke suspenzije, a da sve ostale samo koriste te atomične funkcije. Sad, kao neki zaključak cele ove diskusije o korutinama, ono što bi ja voleo da kažem je da, mislim, idejno, kad kažem idejno, mislim na ono šta su Knut i takvi ljudi pod korutinom misli, to je jako smisleno. Tako, ti želiš da na isti nivo postaviš osobu koja izvršava kod sa tim kodom koji se izvršava, da oni nekako mogu da sarađuju jedan sa drugom, da prebacuju taj execution kontekst jedan drugom. Da kažem, sad idem ja, pa ti, pa neko drugi. Fundamentalno, ideja je iskazivanje tog execution grafa. To je ono šta korutine sa sobom nose. Ono šta smo mi dobili u C++ su neke tačke interakcije jezika sa tom idejom, ali tu ideju niko nije implementirao. Znači, neko je seo i razmišljao i shvatio je da u delu je da ovo što smo stavili je dovoljno da se ta ideja implementira, nije baš seo i potrudio se da vidi koji je minimalni set stvari koje moraš da staviš da bi implementirao, ali mu deluje da je dovoljno dobro za to što je za sad zamislio. Onda, tako, druga stvar je da omogućava nam da asinhroni kod izgleda kao sinhron po cenu toga da je egzekucija i pisanje atomičnih funkcija fundamentalno različito. Zašto je to svima ok? Zato što egzekutore piše neki library developer, atomičke funkcije opet piše neki library development, dok obični programeri pišu taj središnji kod, koji, kao što smo videli, se mnogo simplifikovao. Znači, nema futura, nema svih tih nekih kompleksnih primitiva. I sad, da li imamo neko pitanje? Evo, ako mogu ja nešto da kažem, napisao sam na chatu, rekao možda nije loše pomenuti malo kako radi coroutine handle, to jest da recimo ove linije u Godboltu počeši od 101, 102 i 103, da one u teoriji mogu da budu na različitim nitima, je li tako? Dakle, linija 101 može da se izvrši na jednoj niti, međutim onda će awaitable, koji je zapravo rezultat reada, odlučiti na kojoj niti će se recimo izvršiti linija 102 i tako, lančano naniže. Dakle, ovo što izgleda kao linearan kod, sekvencijalan, u stvari biva tako rasparčan, korutina koja se ovde vidi na liniji 100, job, koja izgleda kao jedna obična funkcija, u stvari može
parcijalno jedan deo tela te korutine da bude na jednoj niti, drugi deo tela na drugoj i tako dalje. To je recimo onako zanimljivo možda pomenuti za coroutine handle. I ako imate neki savjet za biblioteke koje bi mogle da budu normalno korišćene u produkciji, možda mislio sam da ste koristili zapravo libunifex, ne znam koliko se CPP Core sada održava još uvek. Čini mi se da je CPP Core onako malo sada zaostao za Unifexom, pa eto, možda neki komentar na tu temu takođe. Da, suštinski od production ready stvari, znači jedina stvar koja je stvarno production ready u sebi ima korutine je ASIO. Znači, ASIO je networking biblioteka za C++ iz Boosta. Da, ima Boost ASIO, imaš i standalone ASIO koje je na GitHubu, na Think Async ASIO. Znači, fundamentalno postoji ASIO koji ima svoje korutine, i ok, postoji libunifex koji ima svoje korutine i jedni i drugi ekspozuju svoje koncepte egzekucije i razlog zašto te egzekutore nikad nećemo dobiti je zato što oni ne mogu da se slože šta taj egzekutor jeste u stvari. Iako fundamentalno su napravili identičnu stvar. Da, priča je malo politička, ali tako? ASIO je Boostov, ali ASIO ne podrazumeva CPU kao mesto egzekucije, dok je Unifex gajdovan od strane Facebooka i mislim da tu i ljudi iz NVIDIA kontributuju i onda oni hoće da se i GPU stavi kao moguće mesto egzekucije od strane egzekutora i onda je tu malo sad rat. ASIO postoji koliko? ASIO postoji već 20 godina. Mislim. Da, i koristi se i ljudi su, čak imaš i HTTP biblioteke, to je HTTP server koji je implementiran na osnovu njega i nalazi se u Boostu. Boost je jako velika i jako moćna C++ biblioteka koja je široko rasprostranjena, ali Unifex koristi Facebook, je li tako? I jako je mlad projekat, tu je već par godina i toliko. Znam da Coroutine ti omogućava da imaš tipa 10.000 tredova ili 20.000 ili 100.000 tredova. Da, mislim s tim što to nisu nužno tredovi, tako? Da, nisu to tredovi, tredovi... Tako, ti imaš 10.000 različitih konkurentnih izvršavanja. Da. Gde pod konkurentnim izvršavanjem ono što oni smatruju je, imaš ovu job funkciju. Ti si tu job funkciju pozvao 10.000 puta. 10.000 instanci job funkcije imaš. Pa da, ali to je, evo ti kao što smo mi ovde pozvali job 10 puta. Tako, znam da sam pozvao 10.000 puta, mogu bi da kažeš, eto ja imam 10.000 konkurentnih izvršavanja. Znači nanotredovi. Tako sam čuo da se zovu, nanotredovi. Na primjer, u embedded sistemima imaš, zamisli ovakvu situaciju, imaš neki senzor koji povremeno treba da proveriš da čitaš iz nekog registra neku vrednost. I sad imaš 30 takvih senzora. Imaš jednu funkciju koja, i jedna funkcija čita svih 30 senzora, samo se razlikuju parametri te funkcije. I sad šta ta funkcija pročita jednom, pa promeni stanje, pa drugi put, treći put, a ona između promene tih stanja na tim senzorima, znači upišu registar R1 pa čeka da se nešto desi, pa upišu registar R2 pa se čeka da se u R3 nešto desi. I sad tu se mnogo lepo implementira preko korutina, pošto oni tamo u embedded svetu, ovi baš low level embedded stvari nemaju operativni sistem. Ne, slažem se, znači, pazi, korutine, opet, su super kao stvar koji ti iskazuje taj graf egzekucije, fundamentalno. Ono šta je problem je što da bi mogo bilo šta da radiš sa tim korutinama, ok, ti si specificirao taj svoj proces šta treba da radiš, na kraju neko mora to da izvršava, tako, gde, ok, ti imaš tih 30 senzora i za jedan senzor kažeš moram da setujem flag i onda u nekom momentu mi on setuje drugi flag gde je vrednost spremna i onda kad je ta drugi flag setovan, ja ću da neki memory segment pročitam i to je vrednost koja meni treba. I, ok, to može da se napiše kao korutina, ali ono šta je neophodno je da neko s polja to
drive-ove, jel tako? Znači, neko s polja mora da kaže, radi round robin, više manje. Val true, oni uvijek imaju u mainu val true. Tako, i na kraju krajeva nije kao da, naročito embedded sistema, ali tako, ljudi nemaju threadove, niko ne diže 30 threadova. Tako, oni svi u stvari imaju svoj event loop koji ima neku state mašinu i ta state mašina, na state mašini radi .next, više manje. Pita if is ready, execute. I ide round robin u krug oko toga. I sad, ono šta je co-await omogućio je, tako, mi smo i ranije imali taj koncept event loopa, imali smo koncept te neke state mašine. State mašina je na neki način ekspozovala da li sam spreman i next. Tako je. Znači imao si te dve stvari i ono šta je omogućeno je da ta state mašina se sad napiše kao funkcija, što je, da, naravno, prosječnoj osobi mnogo lakše zaradi razumevanje. Opet, po cenu čega? Znači, sve je uvek trade-off. Po cenu toga što je neko te atomične operacije mora da reimplementira i što je neko mora ovaj event loop da reimplementira. I sad, ako pišeš od nule, ti svakako taj event loop moraš da napišeš, pa ti je sve jedno da li ga pišeš da radi sa core rutinama ili da radi sa tvojim state mašinama i te, opet, taj low level API za interagovanje sa registrima ti moraš da napišeš, pa ti opet sve jedno da li ga pisao da radi sa core rutinama ili tvojim custom event loop. Tako da, znači, glavna vrednost core rutina je povećavanje ekspresivnosti programera. Znači, ti olakšavaš programerima da pišu kod. Fundamentalno nisi ništa dobio što nisi mogao ranije da iskažeš na neki ružniji način, što smo sa futurima i videli. Možda su sva ta stanja sada mnogo bliže. Dakle, opet ako se vratimo na funkciju job, u terminima ovih state mašine koje si pomenuo, prva linija 101 bi bio jedan state, pa se onda zapravo ide na liniju 102 koja bi bila drugi state, te state mašine, i linija 103 treći state. I samo je ono što je lepo u ovom slučaju, što su ta, ajde da kažem, sva tri state-a ovde vidljiva na jednom mestu. To je čitljivije. Ja čak ne bih ni rekao da je glavna vrednost u tome što se svi state-ovi vide na jednom mestu. Glavna vrednost je u tome što ti vidiš redosled izvršavanja tih state-ova. Znači, prvo se readuje, pa se kalkulatuje, pa se piše u bazu. Dok ti sa state mašinom imaš te neke 4 funkcije, on read finished, calculate, tako? On calculate finished, write to DB. On write to DB finished, log. I ti imaš tu neku funkciju, klasu u tom slučaju, u kojoj ne znaš ko je redosled, dok se u core rutini to donekle vidi. Goran, možda zaustaviš snimanje, pošto ja ne mogu. Ok, važi. Petre, hvala vam puno na prezentaciji.